ozbiljno pitam, to stojim iza toga. Šta je, gospodine novinaru, šta je najveće oružje na svetu? Odgovori mi. Ja sam došao da pitam tebe, a ne ti me... Ne, ja ću da dam odgovor ako ti ne znaš. Ajde, reci. E, oružje najveće na svetu, u svakoj državi lebac. Znači, gladan vojnik ne ratuje, nego sit. Gladan se predaje i baca oružje, a sit daje otpora i ratuje. Znači, šta misli ova država sa nama? Naprimjer, da mi proizvedemo lebac od za zadnji mjesec dana tri put nafta poskupljava. Pa našto to liči, naprimjer? Jebi ga, našto to liči? Sa čim ćemo mi da obradimo da to oružje najveće na svetu proizvedemo? I tri su stvari bitne za svaku državu, pa i ovu državu koja negde postoji. Šta su tri faktora glavni? Lebac, meso, mleko. Ima li fabrika, evo odgovorite mi, ako ne znate, ja odgovaram. Ima li, jeste čuli, ima li gde u Srbiji, u Jugoslaviji fabrika mesa, ovaj, leba i mleka? Ima li? Jel ja odgovaram ili vi? Znači seljak, znači nema industrija. Imaš gvožđa, svega, ali znači, mi smo ta najveća industrija na svetu, mislim u državi svakoj, ali to je na zapadu cenjeno, kod nas, odnosno zapostavljeno. Znači, mi proizvodimo lebac, meso i mleko, tri glavnih faktora. Znači, ne jede se ni gvožđe, ni opeka, ni cigla, ni kisela voda, oni su, znaš ko je bitno, u Aranđelcu je bitno da je Bukovička banja. Znači, popijte vi litar kisele vode gladan, da vas ja pitam samo. I šta da bude sa vama? Znači, jednog dana noge se strožu i da se preturite. A popijte litar mleka, znači ja kao seljak radim danas sa litar mleka. Na njivi, na primjer, ove robijaške poslove. A znači, niko nama neće da nam povede računa, traže kod nas pore, struju, njino traže, a nama ne daju. A znači, uzimaju nam pore samo kroz, ja ne znam, mislim, na što ovo vodi. Dokle ćemo da stignemo i gde ćemo da završimo? Ja da ti kažem, mislim, ovo da vode ovu državu mentalno ljudi, oni koji su zaostali iz mentalne škole, bolje bi je vodili. Počeo si setvu, odnosno pripremu zemljišta? Jeste, posio sam, ovo je setva za iduću godinu, za kukuruz, koje finansiram iz svojih sredstava. Nije mi dala država ni seme, ni đubre, ni naftu registriranu, zajmim pare, molim ljude, klečim pred njima, da mi pozajmu pare, da uradim dok je lepo vreme. Znači, ne ore se uvek, ne sije se uvek, znači kad je sezona. A ova država skraja samo planove i nove cene. Nove cene za noć. Eto, nomad je nafta bila 50, sad digli 90 para. Pošto je jednom na 100 dinara ne zaokruže, nek to završe. Mislim, priličnije bi bilo nego da ovako nas kecaju malo po malo, svakodnevno. Reci mi samo, dokle će seljak moći da izdrži ovo? Ja ne znam, da ti kažem. Ja se borim što sam lud, što moram, mislim. Ostao sam bez posla, radio sam 30 godina u firmi, rudarski posao u Vrbici. Ostao sam bez posla, da mi isplate radni staž, što i za njih nisu isplatili. Otac mi je umro pre 6 meseci, solidarnost koje sam plaćao 30 godina, lažu meni, danas za njih mi nisu isplatili. Znači, eto, ja se sad topim, svesno vidim da propadam, ali hoću napred, jer duša me boli kao dete. Mali, zovu sam zemlju, trpio, gladan, kupio sam. Nije mi ovo ni očevina, ni dedovina, nego sam kupio, trpio kao dete, gladan, i sad mi je toliko teško, ne mogu da je zapustim, da gledam da je raste korov, a i pored puta je ovde sramota, hoće da kažu, ja se zovem Žika Vuković, da kažu da sam poludio, a nisam mnogo ni pametan, čim radim protiv sebe, znači čovjek, svaki koji radi protiv sebe nije pametan, znači treba da je bolesan, znači molim lepo. Ja ne znam, mislim, šta će ovo da bude, ovo je, kad bi vodili mentalni ljudi, bolje bi bilo. Ja mislim, više glasati u mom, zadnjih godinu dana ne idem na glasanje i nikad više jer neću ići. Ako bi se kandidovali mentalni ljudi, tad bi išao. A više, dok su ovi profesori, diplomate, doktori, premarijusi, glasati i neću, jer vidim da ne umeju da rade, da ne daju mi nikakvu pomoć, nikakvu povoljnost, oni nemaju zasluge da ih glasam. E, kad bi se Luša izmisače, onaj kandidovo, njega bi najradije voleo, jer su dojako vodili ti svi velikani, e, da vidimo malo ovi tupađije, šta bi oni uradili. Mislim...